I pozdrav svima ljudima, ime Luka sa kanala Kalesmet, a danas igramo Brawl Stars. Tako da lajkajte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, kao što ste mogli vidjeti po nazivu današnjeg videa, danas radimo najveće otvaranje do sada. Znači, kao što možete vidjeti, ja ovdje imam bezbroj stvari u Trophy Roadu. Znači imam bukvalno sam sve skupljao od 7000 trofeja do 8000 trofeja, znači do 8300 trofeja, znači 1300 trofeja, znači plus 1300 trofeja sam ja skupio za 5 dana. Znači ja sam ovo sve skupljao, sad ću nam kažem, znači sve sam ovo skupljao od 17. ili 18. februara, da, od 18. februara do danas 22. februara, tako da 4 dana sam skupljao ovo. I ljudi moji, prvo imam ovdje 4 stvari, 4 star dropa ovdje imamo da otvorimo, random star drop piše ovdje, bonus reverse, znači 1600 XP-a mi je trebalo za ovo, tako da eto ljudima je 4 imam. Tako da idemo prvo ovdje u Brawl Pass da otvorimo ova 4 na brzaka, mislim polako ćemo, ono, bez žurbe, imam 54 gema ovdje kao što možete vidite. Tako da ja sam inače mogu i do 10.000 trofeja da skupljam, ali eto to je dug proces. Nisam se mogao više strpiti, ali ja se inače mogu strpiti, znate. Tako da ljudi moji, idemo ova 4 da otvorimo, idemo prvi star drop, idemo rare, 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 ok, rare, 50 kojnica, idemo na drugi star drop, rare, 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 ok. Šta će biti 50 kojnica? Opet, ok, idemo random star drop, opet rare. A da li je moguće? Sad. Samo rare, pa ova igrica je... Znači, nemam reći. Ok, 10 kredita sam dobio što nije ni malo loše. Idemo na posljednji star drop. Epic. Molim te, mitik. Molim te, mitik. Epic. Dobro, bar epic da sam dobio. Ok, 100 powerpointsa. Dobro, dobro. Powerpointi će mi dobro doći. Idemo sada u Trophy Road da otvorimo ove stvari od 7000 trofeja pa nadalje. Prvo imamo ovdje 200 kojnica da pokupimo, idemo to odmah da pokupimo, imamo 500 kredita za grifa, idemo da kolektujemo star drop ovdje u Trophy Roadu, idemo rare, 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 polako, rare, bit će rare. Da vidimo šta ćemo dobiti, 25 powerpointsa, ok, idemo dalje, 200 kojnica, to je to, idemo 100, ljudi moji, powerpointsa opet, bam, ok, to je to. Idemo da kolektujemo posljednji star drop. Imamo ovdje još jedan, ali to ćemo skupljati, ljudi moji. Znači, idemo, ljudi moji, da skupljamo sve do 8000 trofeja ovdje, do 925 kredita ćemo dobiti ovdje. Tako da idemo na posljednji star drop, ljudi moji. Rare, super rare. Ok, super rare. Super rare će biti. I molim te nešto dobro, 50 powerpointsa. Dobro, sad ima već preko 1000 powerpointsa. Tako da ljudi moji, ste spremni da dobijemo grifa mog novog bravlera. Ova dva ljudi moji ovdje preostala u Trophy Roadu, star drop i 100 powerpointsa, to ću da sačuvam i ostavim. Pa skupljat ćemo sve do 10.000 trofeja danas. Pa ću snimiti još jedan video od 8.300, od 8.150 trofeja do 10.000 trofeja ću ja skupljati. Tako da ljudi moji, ništa, idemo 925 kredita da pokupimo na 8.000 trofeja. Se spremni, 3, 2, 1, sad. Evo ga, grif je tu, ljudi moji, znači ja ne mogu da verujem da je tu grif. Znači imam 7 od 24 epic bravlera, ja mogu da svičujem, ali neću. Idemo sada odmah, let's go, da vidimo šta je sljedeće. Legendary, moj prvi legendary bravler, ljudi moji, u ovom videu. Ok, ja bi, znači moj prvi legendary bravler koji će biti 1900 kredita mi treba, to je puno. Ja se razmišljam između Leona ili Crowa. Ili Spike možda. Spike ima one bolje, znate. Leon se čak može onako šunjati, znači on je nevidljiv kad upotrebi onu ultu. Joj, ne znam ljudi moji, znači znao sam da će legendary sad biti. Inače, ja do sad nikad nisam probao Crowa, ne znam kako se igra s njim, ali probao sam Spike-a i nisam nijednom probao Leona. Znači, samo sam jedino Spike-a probao od Legendary Brawlera.
Tako da idem da probam krova, da vidim kakav idemo training rounds. Znači idem samo krova, da probam Leona. Znam kakav je. Ne znam kako se igra s njim, ali gledao sam kod youtubera kako on igra s njim. Ok. Znači krov je... Pa on, ljudi moji, baca ovaj otrov, ok? Dobar, dobar, bravo. Ulta mu je, znam, ulta je sigurno ono poleti pa se spusti, znam, znam. Samo sam eto htio da testiram njega, čisto onako. Okej, koliko damage-a on, koliko on damage-a dila, dobar, dobar. Dila 320 damage-a, idemo da vidimo ulta. Ulta, evo ovde na ove, da probamo. Nije loš, nije loš. Može se čak reći da je dobar. Dobar, dobar, dobar. Možda čak njega da uzmem. On je mnogo jak. Joj, ne znam. Nisam sad siguran. Ajde. Ma znate šta? Idemo exit. Ok, legendary brawler. Moj prvi legendary brawler. Uzet ću Leona. Pošto on je... kao prvo, on je nevidljiv kad upotrebi ultu, a kao drugo, znate zašto? Znači, on, ljudi moji, bukvalno, sviđa mi se kao brawler, bukvalno. Mogao sam i Spike, ali idemo, choose Leon. To je to. Fali mi još 1000, ljudi moji, ovih, kako se zove, kredita. Idemo, let's go. Znači, sad skupljamo za našeg Leona, dobro poznatog. Tako da idemo sada, ljudi moji, kako se zove, da vidimo. Mogu da ga kupim za gemove, ali neću, ništa to. Znači, koji nam je posle Leona? Znači, posle je Epic, imamo Bee, Pam, Piper ili BB. Posle njega idemo na Mythic Brawlere, znači Mortis, Genie, Mr. P ili Squeak. Posle njega idemo na Groma, Grom, pa Legendary Brawler opet skupljamo, znači Crow, Spike, Sandy i Ember, ok. Nani, Meg, Bonnie, posle imamo ovog Sprouta, pa onda ovog Henka, jel ovo Hank jeste? Nikad nisam igrao s njim, ali znamo ime. Ovo je Mythic, onaj Gray, jeste Gray. Poznajem neke bravlere, imamo ovo Chestera, Chester mi se sviđa, dobar. Epic Gale, ko je ovaj čovječe? Willow, aha, okej. Okay. Imamo dobre tu, ljudi moji, ponude, ovdje možemo da uzmemo Legendary Brawlera, ali ne znamo koji je. Tako da mi skupljamo uglavnom za našeg prvog Legendary Brawlera, kojeg ćemo dobiti. Imam bukvalno samo Mythic Brawlere, samo mi još Legendary fali i to će biti to. Nećemo ga još upgradeovati, pošto čuvam, ljudi moji, PowerPointe za Leona. Njega hoću da upgradeujem na max. Griffa ću upgradeovati malo kasnije, ali sad idemo, ljudi moji, da odigramo samo jednu. Jel me ti zezar da igram duo showdown? Nema veze, odigrat ćemo posle ove još jednu, ali solo. Ali evo, nema veze, sad ćemo ovako. Igram s Edgarom. Dobro, Edgar nije tako loš. Može se reći da je bolji nego onaj Larry Lovry. Mislim, meni se on u potpunosti sviđa, znate zašto? Zato što se on hila kada pravi damage. To mi se jako sviđa. Kod njega, tako da, ajde. Ukro sam mu kill. Ok. Evo je Sandy, ok? Ajde i ti ubij, brate, jednog. Ne moram ja baš sve da ubijem. Dobar, dobar ovaj grif. Dobar, dobar. Iskreno mi se sviđa. Ok. Bukvalno ovaj sve pobi. Ja samo jedan kill napravim. I imao sam najviše damage, ali imao najviše takedown-o. Dobro. Ajde, nije tako loše. Evo, prvi 9 trofeja. Ali sad ću da odigram solo. Neću ovako da igram, pošto ovako mi je, ono, bolje mi je solo. Tu ću više trofeja da zaradim. Ako sam prvi, osvojit ću 10 trofeja, a tamo 9 osvojim. Tako da idemo da odigramo još samo jednu, ali solo showdown. Tako da, ajde, idemo. Okej, znači, okej, idemo ovdje, imamo kutiju. Tako da, on, ne, Rosa, Rosa, Rosa. A gde ćeš ti protiv Grifa? Pa ti meni ne možeš ništa. Sad ću ja nju ovako da pratim. Ona je, ljudi moji, low. Mislim, ona nema neki puno veliki range. Tako da ja sam nju lagano ubio. Sad bi stigla notifikacija. To ću da katujem u editu ovog videa. Tako da idem, ubio sam jednu osobu, a to je Rosa. Tako da je super, imam već 4 power cuba. Idem ova dva na sredini, ljudi moji, da pokupim. U stvari neću dva, ostavit ću jedan. Čisto onako.
pošto ovde mi je Shelly, hoću nju lagano da rešim. Tu je, u kojoj ovaj brawler, ovaj mi se deluje opasan, nemam ga još uvek, ali opasan brawler. Ko je ovo? Je li ovo onaj Otis? Jes, majke mi, Otis. Onaj mitik brawler Otis. On je isto dobar, jak, ali moram da ga ubijem, to je to. Evo ga, ljudi moji, showdown već. 11 power cube-ova ja imam već. Ok. Gde mi je ovaj... Uf, ovaj ima neko auto malo, tako da probat ću ga nekako u... sprema neku ultu, ali bojim se da nećeš ti dugo. Gde si, poleta na mene, druže? Znači, ja sam tebe lagano ovako porazio. To je to. Win streak sam dobio plus 1, tako da idemo ovde, ljudi moji, imamo total 80 XP-a. Tako da to je to, ljudi moji, uglavnom, da vidimo je li imamo nešto u shopu. Imam 54 gema, planiram da kupim u ovoj, znači u ovom video neki skin za coince. U stvari, ne, možda i za gemove, ne znam, nisam siguran, ali, ok, ovdje imam powerpointse, dobro, to neću. Imam kakav skin, brate, ovdje nema ništa. Je li imam za grifa neki skin da uzmem? Imam ovaj zlatni, mislim silver. Ok, za Edgara da vidimo da li ima neki skin slučajno. Ima, evo. Ima ovaj Black Beard Edgar, znači 29 gemova i za 1000 ovih blingova. Bolje meni za gemove da ga uzmem, ali čekaj da vidim da li ima za Larry i Lovrija neki. A bolje mi je da uzmem, a ne znam, ljudima je jako teško. Dynamike, u Dynamike ima jako cool skinove, ali previše su iznad 100. To ne mogu da uzmem, ali čekaj da vidim da li ovdje ima, ne, nisam teo to. Ima jedan skin za njega, ono, jedan je plava, jedan crven, tako da, ljudi moji, uglavnom, uzet ću za Edgara ovaj skin što sam sad video. Ovo je od 29 gemova, pa šta bude, ništa. Kur puklo da puklo, 29 gemova, confirm purchase. Ajde, ništa mi neće faliti jer... treba mi skinova da snimim video, moja kolekcija skinova u Brawl Starsu. Novi skin je tu, Blackbeard Edgar, znači sviđa mi se skin realno. I ostalo mi je, koliko? 25 gemova. Pa dobro, skupljat ću ja gemova u sljedećoj sezoni, tako da mi uglavnom skupljamo za našeg Edgara, bože, za našeg Leona, Assassin Legendary Brawler. To je to. I pišite mi u komentarima da li sam pogrešio, da li da uzmem nekog drugog osim Leona. Ja mogu da switcham, ljudi moji, Leona za Spike ili Crowa. Samo mi pišite dolu u komentarima koga da uzmem. Ali meni se Leon sviđa, ono, dobar je, ali Crow inače ima isto nešto. Ali, ljudi moji, to je sve na vama. Inače, ja još nisam siguran koga da uzmem, imam još jako mi malo kredita fali da ga dobijem, tako da, eto, ljudi moji, požurite, imate možda jedno 5 sati fore da se smislite, u stvari jedno 15 sati, tako da, ljudi moji, mi ćemo dobiti mega pig sutra za 14 sati i 23 minuta, tako da to je to što se tiče ovog videa. Sve najbolje, sve najlepše, želim da nas zabršeći sada dan, uživajte sad kojem da lepo rejte ovo jutro, lepo rejte ovaj dan i da lepo rejte ovo večer noć. To je to. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!